Znaš koji sam rekao, šesti, osmi minut. Baš ne znam. Kao loše se vidi ovdje na sredini, je katastrofa. Ne, ne pokrivaju reflektori. Pošto na ćoškove i tu malo ispred kola, sredina ništa. Priđi mu bre! Gledaj onaj pozadi. Idi Cane, idi Cane! Komeć! Maks, traži. O, znam, ali loša bila. A da, izbacite tu loptu, brate, mili, ako ne valja, bre. Ne, vidi, ja ne mogu da vero. I vratili su. Napolju. Jeste Božo. Napolju je bilo. To je svirao penal. Ne bre, neći. Napolju je bilo. Ne, ja rekao sad mu pomoćni rekao pa će da svira. Bilo je. Mislim da je hteo, mogo je, ali... Ali je realno da je bila napolju. Ali lepo je prošlo. Pa do, to je vujno ono da prođe kod njih. Ili. Filipe, lepo si to zamislio, ali... Šta je to? A, pa te ono golo što... Spoljnjom na golu. Ne, dobro on to zamislio, ali realizacija nula. Samo malo da podigo, jevo. Oj bre, ovo. Sad ćemo da primimo go. Maks, šta ti je, Maks je? Ne znam. Bravo, Can. Izađi, dobro. Šta traži? Alo, kreći se! Oba. Evo ga. Uuuu, cvele! Stavno.
stalno isto koji nas i oni cvele, stalno. Čele, čelo. U centar ću, sve bilo. Pazi leđa! Ruka! Ni šut, ni... Zastao ste. Što je zastao? Uplašio se. Nije bio siguran šta da uradi. Ali kren, ali ja mu sto puta kažem. Ali nije bio siguran šta da uradi. Kreneš, ideš da. I nestaješ. Ali nije bio siguran znači, šta da... Znači, koliko te noge nosi. Da. Zastao. Mazi Maxle. Jednu ne treba da svude kad ne znaju. Ni jednu. Ali čak
Tako je, tako je, njemu, tako je, da mora pobaciti. Samo ti kaže nešto, vidiš, taj moj sin, Luca Vlahović i Luka Marković, ako znaš ovo, znači svaku je pobrinu, ko više golova da. Morat ćemo ni više sreći. Što je promašio Buje. Druga strana, Božo. Kome, čovječ? Kome, čovječ? Zadji, brzo! Zadji! Nemoj se branite, bre, zadji. A povredio se. Ajde sad. Ej, nisam vidio ruku. Pa ne, bre! Šta ćeš odmah tamo reći? Gde si? Ajde, Beli! Thank you.
informaciju, što mi se brane sve vreme. Ovo je sad prvi put dobio informaciju da napade. Stavite desno u tebe, da po meni kaže. Daj mu odma, neka ide. Polako! Ej, obojica ispade, gledaj. Čemo te! Pa se ne nešto, jedno, drugi, treći. Čoveče, mislim. To su sve zajedni na 4-5 metara. Ajde, uđi više jednom. Daj mu odmah, odmah svele! Tako. Joj neco, jebote, Bogu. Nemoj da se branite, bre, javo. Iđi lopti. Filipe, to su propale lopte, to je džabi izgubljena lopta. Filipe, gdje čovjek? Šta su se pogubili pri sebi? Šta je, ne mogu se sastaviti sve. Jedan pas nemaju. Maks mi nije sročan. Ne može se sastaviti ništa. Loš.
se igrate tu, bro, joj, širi bre to. Brže lopta bre. Povuci, povuci sve, povuci. Offside. Nisam baš sigurno da bi još. Voli neca da utrčira. Kome, jebote, koje te paralele, jebote? Sad kontra, kontra! Ajde sad neću. Ajde! Ajde sad neću. Mare. Mare. Još 20 minuta. 3-5 minuta. Igra Mare!
Pre jebote, čovjek stoji. A i on ne viče. Ne znam, ne razumem. Šta je Le radio s loptom? Gde ćeš tu u sredinu, bre, jebote, takvu loptu? Lopo! Ruka! Nemoj da se braniš, bivit ćemo za nas. Brani se, brate, nemoj da se brani. Ju! Bravo, mane. Možda je lopta centarcu da putuje, bre, tri sata. Joj, majko. Ma. Ajde, Vujo, daj ga više, jebote. Pa daj u kol, bre, a ne u golmana, bre. Ajde, beli! Bela lopke gore! Kasti! Gore, sigura, gore! Daj, Filipe, idi bre u bestraga, Filipe. Nema kom. Stani na loptu, kreni se za granicu, daj, vrati nazad, evo. Gdje to igrate? Alo bre, treneru, bre, menjaj bre nešto bre, čoveče bre. Ih, neco. Ajde, evo deki. Sam.
nas, gdje ćeš nazad? Alo bre, brže to bre! Ko babe igrati. Što će izgubilo? Bravo! Pa jebote, uđi više u gol, Bog te video je. Što je nije uradio, čoveče? Ne znam kako nije podigao, samo pod... Zlomio i bre sve je. Samo da je podigao. Ovo se igra za golove, bato! Nemoj bre, da se branite, bre, igrajte futbol, bre! Golman leži. Da se branite, koji kurac. Golman leži. Kada glava se ne podigne, ne gleda za nikom, nego preda. Ajde, ajde. Skronite se negdje u čošak i navijam. Da, da, da. Imaš dobar, dobro primjer. Evo ga. Tako je više, ajde, uđi jednom jebote. Tako je. Ajde, Jusa! Bravo, Monci, samo se pravite. Da ne odem sa ponad. Pičke jedne. Znači! Ljudi, pusti ga, ne diraj ga sad. Lazari, ne sliče ga! Ne da su se povukli, nego... Nego ušli u gol. Pa to ti kam, to je greška trenera. Znaš kam biste dali go nikad? Ne mogu da verujem. Imate deset šanse. Fudbal, kad čuvaš ti? Hajde, Mujo! Šta je Maksu je? Max, bre! Ne može da gol po imoj djavoj. Igraj svoje, čovječe. Ne mogu da verujem da on to... Da on to ne može da čušne, prebaci na ovaj. Bliže, bre! Hajde, Pavlo! Tako. Hajde! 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 E, ruka, bre! Bravo, udario! Šta nam je, bre? Hajde sad, Neco! Hajde, Neco, evo! Leđa! Pa leđa! Iš! A dira njihova lopta. Skinu. Ne, ne, a skinu Maksu. Pa da. Osam minuta. Kako nije. Dvojica i onaj drugi. S one strane. I ovaj, i ovaj. E, on, a ovaj je bio ispred nje. Ne, ne, ne. Ovo je... Evo ga! Nije majke. Pa pogledaj gdje stoji.
Pogledajte snimak posle pa ćete vidjeti. Snimate na YouTube-u pa pogledajte. Snimak pogledajte. Ajde, deki. Bravo, deki. Ma, o, ej, nije, kasno. Oni su vodili 1-0 protiv jedne ekipe. I imali igrače više. I on ih vratio da se brane i izgubi 2-1. Plasirao je mjesto za šut. Igrače više. I oni teraz se brane. Gasi ovo, glade, gasi ga. Daj, daj. Dobar sudi, ovaj je trener. Bio offside, dva koraka bio offside. Bio offside do dva koraka, sigurno. Jesi. Bio offside, sedmica je bilo offside. Jedino što nije trebao da svira dok ne primi loptu. To nije... Max. Nije nešto. Nešto mu nije, ne potom. Šta je bre sudija šta? Oj, dobro, centriraj bre, Pavlo. Aj, Gala. Ha? Mm. Sad će Gala. Je li ušao Gala? Ušao, jednoga. A da, jednoga, nisam vidio.
Da sam... Koliko pokazuje? 3 minuta. Znači 3 i 1 4. Daj ga! Hajde! Da to! Da! Šta će ovaj sad sudija? Var. Bukvalno ni na jednu loptu se ne javlja i kaže šta je meni u ruku. Ej, di, bre, sudija, bre. Ej, di, sudija je. Ja, nie.